Naredne nedelje, prema najavi ministra privrede, Nacionalna korporacija za osiguranje stambenih kredita trebalo bi da nastavi isplatu novca za odobrene subvencionisane stambene kredite. Do zastoja u isplati, koja traje skoro mesec dana, došlo je jer se čekalo postavljenje novog direktora, pa zahteve nije imao ko da potpiše. Ministar kaže i da u narednoj godini više neće biti subvencionisanih kredita. Iz Udruženja banaka upozoravaju da je broj odobrenih kredita u ovoj godini znatno opao. Sandra Cvijanović. Kome je država pomogla da kupi stan, pomogla je, dalje više nema. Sve mora da funkcioniše po tržišnim uslovima, tvrdi ministar privrede Saša Radulović. Mislim da nema mesta da svi građani Srbije subvencionišu malu grupu građana za kredite. Problem koji to za sobom povlači je da se i održavaju cene stanova na visokom nivou. Cene stanova moraju da padnu i kroz to treba da padnu i rate za građana i to je opredeljenje vlade. Znači mora sve da funkcioniše na tržišnim uslovima. A i priznaćete da čistačica iz Beograda ili radnik iz Pirota od svojih poreskih prihoda subvencioniše kupovinu stanova za ljude koji imaju mnogo veća primanja, nekako nije u redu. Za ono malo srećnika kojima su subvencionisani krediti odobreni, a koji čekaju pozitivan signal iz korporacije, Radulović poručuje da će njihovim mukama već sledeće nedelje doći kraj. Vlada je odlučila ko ima pravo da stavi potpis na zahteve za zaduženja. Problem je tehničke prirode, ali mislim da ćemo ga završiti do početka sledeće nedelje. Takav je plan. Oni koji su podneti, odobreni nakon rešenja ovog tehničkog problema da će biti isplaćeni. U Udruženju banaka Srbije upozoravaju da je stanje u bankarskom sektoru loše, pa je teško za očekivati da u narednoj godini kamatne stope idu naniže. Generalni sekretar tog udruženja Veroljub Dugalić podsjeća da za pozajmice za stambene kredite kamate nikad nisu bile bolje, no i pored toga, kako kaže, građani se ne usuđuju na nova zaduženja jer je teško da se proceni koliko to može da traje. U ovom trenutku kamatne stope su ekstremno povoljne za stambene kredite, jer je referentna kamatna stopa Euribor na tom, kako se kaže, istorijskom minimumu oko 0,3% i onda su kamatne stope kod stambenih kredita između 4 i 4,5%. To je izuzetno povoljno. Prema podacima Udruženja banaka Srbije, broj ukupno odobrenih kredita u ovoj godini u odnosu na prethodnu je opao. Kasni se i sa njihovom otplatom, tu pre svega prednjače preduzeća. Procena je i da će 10 banaka godinu da završi sa gubitkom.